gestos. Olá, como é Ratizblan, ja ratizblan, mi A ja nabio plaš u čašu usta. Volim vas. Ja kad nas volim. Ćao, čao, uživajte. Ovo je nešto mutno. E da, baš je mutno. Može do kamere, ja ću to sad odmah rešiti. Publiko. I dalje sam mutan. Ugojio sam se. Stiže hrana. Prijatno. Jesi gladan? Kako je gladan? Malo se brinem, dobro. Pozdrav za Zagreb. E, veliki pozdrav za Zagreb. Pa ćemo se oči. Kada ćeš da se odjavimo? Pa čekaš malo. Aha, i mi kad uživamo. Samo pomeri mene. Označi kom, ako voliš svoje... Pa, prvo, ja svoje pratioce i te kako volim, ali to je baš glupavo što tako napišete to. Pa kao da pinujem komentar ako volim svoje pratioce. Prvo, vi mene da volite, nikad tako nešto ne bi napisali. Ja kad odgovorim oštro samo. E, tako se. Gledaš. Gledaš. Može pozdrav iz Požarevca. Molim te, Cale. Veliki pozdrav za Požarevca. I Ana snima. Pa da, svi prešli kod nje. Krmača. Bravo, Cale. Ljubim Bravo, te. Jaka. Ljubim. Zašto mi to govoriš? Zašto mi to govoriš? Jo, Pavle! Zašto mi to govoriš? Pavle, to? Prijatelj moj. Pavle, to je njegova interna šala kad on kaže, zašto mi to govoriš? I onda mi se crknem od smeha. Pavle, kad Marija ode na vinariju, napila se tamo, živeli. Ja volim sada vina da degustiram. Ja kad sam iskustan. A što su? Aja! Nikad nismo videli komentare. Evo, molim te za poz. A reci mi kako se zoveš. Eto, ja ću te pozdraviti. Pris da me ubaciš u live. Ja kad ubacim live. Uhijava na live. Pozdravi Sarajeva. Viš da me ljudi što svuda voli. Što ćemo da prevamo u live? Pije, pa nisi valjda, jel možda radiš pa si zato? A Nevena slavi rođendan? Da. Ja kad javno. Srećan rođendan, još dugo da slaviš. Ja kad dotaknem dno. Pozdrav je ovu molim, Helena Pajić. Gde si ti to vidi? Aha, Helena, veliki pozdrav. Malo me sramota, znaš kako malo delimo čudno. Pa, znaš kako se mako... Niko nas i ne gleda. U pravu si, Mile. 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 Možeš i pozdraviti. Milene. Milene, veliki pozdrav za tebe. Nije Nevena, nego ja. Nije on... E, ne može, Blaženka je jedno pravila live. Toliko su me izvređali da mi došlo da ugasnim. Ja kad... Baš su me izvređali. Ti reci kada doćeš da se ugasimo. Ju, pa nisam baš učito oštra je mnogo. Ja ću se sad ugasiti, što ne mora znači da se neću ponovo uključiti. Stiže hrana!